Mislim da je to sjajna akcija, ako tako mogu da kažem, jer stvarno, ja sam uvek bio za te, da kažem, i akcije humanitarnog tipa i tako dalje. Deca su sve, to su najčistija, najiskrenija bića na svetu i tu ljubav koju oni pokazuju prema drugima, to je nemerljivo. I oni ni ne znaju ni za materijalne vrednosti, ni za šta, znaju samo za neku ljubav iskrenu i čistu. I apsolutno se radujem tom i nadam se da će se svi odazvati toj akciji i doći u što većem broju i da pomognemo koliko možemo.